Znači, pobedili ste, ova pobjeda vas dovodi u drugu rundu, glavni krug. Kako ste zadovoljni time kako je ekipa odigrala do sada? Pa, bilo je dobrih i loših trenutaka. Sretna sam što smo danas pobedili, ali ništa, to treba sad odmah zaboraviti. U ponedeljak već spremamo novu taktiku za najbitniju utakmicu ove grupe, znači protiv Ferencvarosa. Mislim da smo im ostali nešto dužni i nadam se da ćemo to u Budimpešti nadoknaditi i vratiti se u Skopje sa 2 poena. Imali ste sad novi trener. Šta čini Davisa različnim nego ostalim trenerom s kima se radilo? Pa da, imali smo par dana sa njim, sad dosta stvari se promenilo, jest da smo prije s njim malo već radili, više devojka već od prošle godine ga malo više znaju, ali vidi se da smo dobro posložili neke stvari danas, to se vidi isto na rezultatu, a sad trebamo od toga nastaviti. Do kraja grupne faze 2 utakme, Ferencvaros i Leipzig. Šta možemo očekivati? Pa naravno, svi se nadamo jednoj i drugi pobedi, ali idemo step by step, znači prvo Ferencvaros, posle Leipzig, ali kako sam već rekla, u Ferencvarosu moramo igrati mnogo čvrstu odbranu kako smo igrali ovde i nadam se da će biti manje grešaka iz utakmice u utakmicu i da ćemo na kraju biti na vrhu tablice. To, hvala. Hvala.